O Chopinu ćemo i Chopinijadi sada, Marijana. Chopin Fest je završen od 3. marta, inače u Beogradu se održavao od 28. februara do 3. marta. Tim povodom naša gošća je Milenija. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Prvo moje pitanje, kakvi su vaši utisci sad kad je festival završen? Pa utisci mene kao dela organizacije, a i stručne publike i javnosti su jako lepi. Posle, kako ste rekli, 4 dana održavanja dosta sadržaja. Dakle, tu je bila pijanistička revija, čiji je pobednik sada sa nama, majstorske radionice, radionice za decu, 6 koncerata, od kojih 3 pijanistička, predavanja, Chopin na drugi način, pop, rock, džez. Tako da smo vrlo zadovoljni, javnost je lepo propratila. I sve se to dešavalo na više lokacija u gradu, je li tako? Da, institucije, najznačajnije institucije kulture kao i visokoobrazovne su se uključile u projekat kao partneri, dakle Kolarac, Jugokoncert, Narodno pozorište, Dom omladine. Velika zahvalnost, bez svih tih ljudi ne bi mogao biti realizovan projekat. Bilo je jako puno posetilaca, a čujem da ste dobili neke pozive za inostranstvo, da najbolji učestvuju, odnosno da ih čuje i dijaspora. Da, ovom prilikom evo, mogu da najavim da imamo za sada u Srbiji 3 zakazana koncerta iz ciklusa Odjeci. Poenta cele priče je da mladi talenti sviraju. To je za njih najbitnije. Idemo u Mitrovicu, Kragujevac, Ub, sa dijasporom pregovaramo. Evo, ovom prilikom pozivamo i mlade pijaniste iz dijaspore da nam se pridruže i da se svi družimo uz muziku Chopina. Sada da čujemo najboljeg. Luka Mihajlojović, on je dobitnik prve nagrade koju je podelio sa Leom Borisavljevićem. Obojice su studenti Beogradske akademije i izvrsni mladi pijanisti. Hvala vam, Milenija. Hvala vam. Evo, Luki, i sad ćemo Chopina. Izvoli, Luka. Ja sam ti pokvario malo klavir, ali ti popravi. Thank you.